da je forma tima koji je u seriji od 7 uzastopnih ligaških trijumfa u stalnom usponu dobile potvrdu u meču u kome izabranici trenera Vučkovića crveno-belima nisu ostavili ni trunku nade da mogu izbeći poraz. Ubedljiva pobeda, ali pre svega kvalitetna igra, pospešuje optimizam pred duel sa uvek neugodnim Šapčanima. Da očekuje nas jedan veliki rival Metaloplastika koji je opravdano bio prvi u prvom delu prvenstva, tako reći. Imaju odličnu ekipu, imaju stvarno veoma, veoma, veoma dobru odbranu koja ima jedan sistem Mileta Isakovića, znamo i svi ko je najbolje levo krilo sveta svih vremena možda, koji je preneo na igrače i oni to igraju fantastično. Imat ćemo jako veliki problema da pređemo tu odbranu, međutim i mi imamo svoje adute, pogotovo tu odbranu. Protiv Zvezde smo pokazali da ukoliko nas krene šut, da možemo dati preko 30 golova i ja mislim da će 27-8 biti dovoljno za pobedu protiv Metaloplastike. Iz Radničkog pozivaju navijače da, kao i u duelu sa Zvezdom, pomogu svojim ljubimcima da ostvare novi trijumf. Utakmica sa Metaloplastikom na programu je sutra od 19 sati u sportskoj hali Jezero.